Добре.
Nema niti mog svefa sa ovim. Snima? Rekla sam slikala. Sam imao mikrofon i pričam na srpskom. To je stand-up show. Ok. To je dugi tekst. Dragi prijatelji i komšije, danas ću čitati svoj tekst sa papira, jer još uvek učim srpski. Zahvalan sam što mogu biti ovde sa vama na ovom događaju i predstaviti izložbu. Kada sam prvi put stigao u Gordinovce, pre tačno 3 godine, znao sam da će ovaj dan doći. Naravno, to je bio put mnogih godina učenja i napornog rada. Ovaj proces je doveo mnoge divne ljudi u moj život, od kojih su neki ovde danas. Zahvaljujući vama, sve ovo je moguće. Želim da predstavim sve organizatore koji su volontirali iza ovog projekta. Smiljana Ćurić, moj partner. Veret sam im čas. Ajde, dođe. Ajde, Veret! Moj. Nikolaj Viktorov sa kamerom. Ajde, Darija. Ajde, Darija. Jelena Milovanović. Lena Sibircova. Gdje je Lena? Lena! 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 Natasha Vtulkina. Gdje je Natasha Vtulkina? Ajde, Natasha. Također želimo da zahvalimo našim partnerima Akademije umjetnosti Novi Sad i Ivana Tomanović koji je ovdje danas. Ambasadi Izraela u Belgradu i opštini Titel. I naravno, mjesnoj zajednici Gardinovci i Miti lično za njegovu podršku. Zahvaljujem se također Katerini i Vadim koje, i kuvarima koji su danas obezbedili catering. Hrana dobra i besplatna. I muzičaru Marijanu koji je došao da nastupi za nas. Isto hvala domaćinima koji su dočekali naše goste. Vida, moja komšinica. I Stevan. I naravno veliko hvala učesnicama, fotografima koji su radili tako naporno da bi napravili ovu izložbu. Amitaj Hajun iz Izraela. Amitaj!
Евгения Игнатова. Катерина Томанович. Софья Беркич. Павле Сречков. Марина Токарева. Сергей Строителев. Вы добрые, окей? Да. Хвала своей деце из Гардиновца, кое су са тако великим интересованием участвовала на нашей радионице, пуни елана, любови, ентузиазма и радознаости. Невероятно е видеть, как мало инициатива може да оживи, донеси наду и осветли окружение. Уметност е алат за исцеление. Омогучава нам да изражаваме емоции и покречемо Društvena pitanja. Da izgradimo zdraviju zajednicu. U stvarnosti to se prenosi u osmeh deteta koje snima svoje roditelje filmskom kamerom. Vidjeli smo mnogo osmeha tih dana i to je najveće postignuće. Papa na plitki. Nadamo se da je ovo samo početak. I da će naše selo zastaviti da se razvija i cveta, postajući svešnije i brižnije jedni prema drugima i prirode oko nas, sve je u našim rukama. I pre nego što počnemo, moj partner Smiljana za ovaj projekt će reći nekoliko reći. Radosna sam što ste se uključili i podržali ovaj događaj u ovolikom broju. Hvala svim Gardinovčanima koji su nam dozvolili da ovo napravimo zajedno sa vama. Hvala svim učesnicima beskrajno na divnim radovima i na snažnom i ogromnom trudu koji su uložili da ovo sve bude na vrijeme sad tu. Mnogo je posla bilo. Hvala, hvala. Nadam se da ste uživali u fotografijama i da ćete sada ponovo. Nadam se da ćemo se još mnogo puta ovakvim prilikama sastajati i neću da dužim mnogo. Zahvala je puno i radosti je puno. Trudit ćemo se još bolje to i više nešto da organizujemo i sve. Tako da, ne znam da li treba da kažem da je izložba otvorena i da vas pozovem da se poslužite pićem, hranom odličnom koju su nam pripremili iz restorana Brd iz Beograda i da još pogledate fotografije. Tu su autori fotografija, pitajte ih slobodno da vam govore o svom radu. Nemojte se stidjeti da vi komentarišete radove. Dakle, drago mi je što ste došli i hajde svi zajedno da uživamo još umetnosti. Hvala. Mrak da padne. Probudit će nas on, da ne brinemo.
To je puno zanimljivo, čekaj. Slavno, da vamo je piće, tamo je hrana. Nešto je ukusno. Meni se slikanja razbred, neću da se slikam da mi propije za mene. Mislim, da.